Ćao drugari, dobrodošli u novi podcast. Moje ime je Luka. Ovaj podcast se zove Fandak podcast za one koji nisu ispratili do sada. Kreativno ime jer, jel te, tako se i prezivam. Danas mi je gost svjetski prvak ispred najveće svjetske fitness organizacije IFBB Pro, Milica. Ćao Milice. Ćao Luka. Jurili smo se malo, se nađemo danas i malo kasnimo sa svime, ali eto, završili smo. Da, to je standardno. Ali sve stignemo na vreme. Čekaj, si navikla da kasniš u Njujorku? Realno? Da, i isto svojim klijentima kažem koje vežbam, nemojte da se brinete, 15-20 minuta uvek možete da zakasnite. A to je standard. To ti kao nivo tolerancije, 15-20 minuta. Jeste. A koliko treninga odnadiš dnevno? Svojih ili tuđih? Ne, tuđi za klijente. Pa recimo od 8 do 10. Svaki dan? Ne baš svaki dan. Nekad bude manje, 4-5, nekad 8, nekad 9, 10, eto. Koliko je svaki trening? Sat vremena. Sat vremena, imam par devojaka, 45 minuta. Idemo. Čekaj, ti treniraš sa njima u isto vrijeme ili samo koordiniraš? Ja njih treniram, koordiniram. A svoji treninge kada ubaciš u ti te sate? Svoji između ili nekada kada neko otkaže. Aha. I onda uradim, na primjer, ujutru kardio, onda između neka dva treninga uradim trening snage, onda gimnastika uveče. Da. Čekaj, imaš raspored svaki dan ili kada ubaciš vremena da... Da praviš trening? Kad uhvatim vreme. Da, pa to je New York. Da, pa, standard. I navikla sam. Nisam očekivao ništa drugo. Čekaj, idemo prvo besramna jedna reklama trenutno. Nikola, ajde odi Goranu, lebati. Teba nam sponsor, brate, moramo nešto da ubacimo u kadar. Inače, Milica mi je donela moju omiljenu medovaču. Tako da ćemo da otvorimo sada, zalijemo kad smo već tu za početak. Kako ću da otvorimo? I da rođendan proslavimo. I da rođendan proslavimo, da, više to nismo obavili. To, mater, ne moraš da otvoriš, nemam nokte, dobar sam. Tek mi što imamo nokte, ništa ne možemo. Izvijem, nemam sitno, brate, i postaćemo se. Vaši, kasnije, brate. Da, Gurana, treba na sponsor, hvala vam. Šta sam teo da te pitam, kako si ti ošte počela da se baviš ovim? Kako si došla na ideju da se baviš ošte bodybuildingom, jer to realno nije kao odbojka, futbal ili bilo koji popularan sport kojim se ljudi bave u Srbiji? I još i muški sport, upravo, da. Exactly. Jelena Đoković izbije iz mene. Da, ozbiljno, kako si došla na ideju da se baviš time uopšte? Mislim, to je velika, ono, kako se kaže, dedication, posveta. Jeste. Da, to je svako, to ceo život, nije to kao treniraš dva mjeseca pa odustaneš. Ne, jasne, možeš se baš biti i uporan i istrajan. Počela sam negde u 15. i 16. godini. Mm-hmm. Znači, prvi i drugi razred srednje škole. I krenula u polaku u teretanu i svidelo mi se, ja od uvek sam voljela taj neki mišićavi izgled, mišićavi look. Nebitno što je to muški sport, zvanično, jel tako? Tako i krenulo. Tek su kasnije ubacili žene da se takmiče. Uvek me je privlačilo taj neki izgled, ta snaga, taj apolonski izgled. To je meni mnogo privlačno i lepo bilo. Hvala. I uglavnom, tako sam počela u Novom Sadu, u jednoj teretani na Spensu. I svaki dan, nisam odustala koliko već ima, 19 godina, ali tako, 18. 15 godina već. Pa da. A kad si rešila se profesionalno baviš time? Izvini, prvo, ajde, živali. Ajmo da nazdravimo za... Ajde, kad je ovo stiglo direktno iz Srbije. I za rođendan i za lep moment. Ajde, za ovaj kraj pandemije više, daj Bože. Ajde, bit će ih. Uf, dobro. Odličan, Mico, odličan izbor. Tako smo počeli, jel odličan? Da. Dakle, kad rešiš da se baviš profesionalno bodybuildingom? U 22. godini. U istoj teretani si bila, u istom mjestu? Jeste, ista teretana, dugi niz godina. I onda sam izašla prvo na jedno, u stvari državno prvenstvo je bilo, osvojila drugo mjesto i posle toga uvek prvo mjesto u principu. I onda 5 puta sam bila nacionalni šampion, 3 puta Balkana, evropski uvek finalista. I onda sam odlučila da napravim pauzu. Čekajte, od 22. godine do danas? Jeste. Mhm. Onda sam odlučila oko 28. godine da napravim pauzu. I inače ja zbog teških priprema napravim godinu dana do dve godine. Pauza ova mi bila najduža, 5 godina. I tad sam odlučila da se preselim u Ameriku. Trebalo mi je vreme da završim papire. Koliko već je ovdje u Americi? 5,5 godina, 6 će sad. I kako je bilo snalaženje? Razliku od Srbije,
dolazak u Ameriku gde je sve totalno drugačije što se tiče bodybuildinga. I još pritom New York. Da. Kako smo sleteli u New York, ja sam jednostavno vidjela da je to jedan lud, najluđi i najlepši grad na svetu. Ovaj, ili te prihvati, ili te pojede. Mm-hmm. Ne može, nije New York za svakog. Jednostavno, i moraš na neke stvari da se navikneš, neke da ne vidiš, da vidiš i tako mi funkcionišemo. Šta si sve prošla za ovih 6 godina? Eto, s početka je odmah krenulo završavanje papira, komplikacije, advokati, sve to. Eto, sve se to uspešno i završilo. Onda zaposlila sam se odmah u teretanu. Prijatelji su mi pomogli. U teretani bilo je okej, ali upoznala sam mnogo ljudi, mnogo različitosti i narodnosti i drugačije kulture i svega. Postoje mnogo dobri ljudi kao svuda je naši i ovi stranci. Neko ti uvek ili pomogne, neko ili odmogne, mm-hmm. kao što je i svuda, jeli. Ja sam imala sreću da upoznam ovu dobru stranu, ove bolje ljude, ali moje mnoge kolege nisu, kažu da su i mnogi onako kako mi kažemo, zabadali nož u leđa. Mm-hmm. Ja nisam imala tih problema, ali a inače sam tip koji to i ne dozvoli i nekako pokušam i da ne bude rata, da smirim situaciju i tako. Bilo je svega. A što se tiče takmičenja, priprema, odricanja i koliko sve to košta, što tebe fizički, jel te sve te pripreme, te kapiram izmore, a koliko te monetarno košta da se ti spremiš za to takmičenje u odnosu na to koliko dobiješ ako eventualno pobediš i dobiješ neko mesto. Mislim, da li je to generalno isplativo ili je to stvarno više ona fanatik posao kojim se ti baviš ili eto voliš, ne radiš samo da bi zaradio toga kao što je recimo fudbal, basket ili ne znam koji drugi sport. Razumem. Pa više je fanatično. Da. Više je fanatično. U nekim drugim stvarima može da se da se kompenzuje. Mm-hmm. Znači, kada smo mi godinama u tome, posle toga kad završimo i karijeru, ne moramo da završimo ni do 45 ako želimo, mi kako radimo i taj naš posao i da sutra otvorimo kompaniju da je vezano za suplemente, za sve, imamo neki zid. Znate, kad fudbaleri završe karijeru, oni ne znaju šta će posle. Mm-hmm. Osim ako nisu krenuli nešto ranije da razmišljaju, da rade, ulagali tako, na vreme. Što ulagali na vreme. Opuste se, s godinama se opuste. E sad mi koji smo eto u tom sportu gde nema toliko finansijskih sredstava, više potrošimo nego što dobijemo, mm-hmm. čak i ove nagrade i koje dobijemo u finalu i tako, nije to ništa koliko smo sebe dali, ali puno je tu i treninga i odricanja i svega, ima tu i malo i na uštrb zdravlja. Mm-hmm. To više košta nego... Do toga ćemo doći još. Jeste. Jeste uglavnom za kada si u New Yorku, par hiljada koštaju mm-hmm. mesečne pripreme. Kada si u Beogradu, u Novom Sadu ili tako nešto, normalno manje. Ali opet i za te uslove dosta. A to je pričamo samo o tom delu pre puta troškova i ostalo, to je samo... Mesečni. Da. Na mesečnom nivou. To je znači od kompletne ribe... A gde je tu stanarina, gde su troškovi? Da, to se podrazumeva. To je regularno. Znači, generalno, da bi dotišao na bodybuilding, moraš da imaš neka ozbiljnija primanja da bi mogao da priuštiš to. Ako želiš neki visok nivo. Uh-huh. Jer kada ne vidite, kada nekom uvek nešto fali i to, obično će on reći, pa nisam mogao, nisam uspeo da se spremim. Znam ja što znači to znači. Znači neki izgovor, da. Jasno. Zato što vidim da u New Yorku je ekspanzija bila bar pre pandemije tih ličnih trenera i činilo mi se one sekunde da ima više ličnih trenera nego što ima ljudi koji treniraju. Tako da malo je bilo kontra. Dobro ti se činilo. Da, totalno mi je nelogično da svako od njih ima toliko klijenata. Dakle se ti ljudi pojavljaju? Nelogično mi je. Opet kad pogledaš, niti su oni u ne znam kakvoj najsjajnijoj formi da imaju šta da prezentuju, niti su završili neke škole. To mislim, bar meni nekom kao lajku deluje da je to više priučeno od interneta, YouTube-a, Instagrama i ostalo, da bi to kačilo slike, ganjalo lajkove, promocije i tako dalje, tako dalje. Mislim, slike koje sam tvoje video sa takmičenja izgledaju brutalno. Te devojke su maksimalno spremne u sve u liniji, to nema ništa da visi. Ali kad uđeš u naše teretane, bar ovdje što ja viđem po kraju... Nije to tako. Nije to ta priča. Tako da gde idu ti profesionalni bodybuilderi koji se stvarno bave time, hardcore? Misliš gde vežbamo? Da. Vežbamo na više lokacija. Uh-huh.
najviše volimo vikendom da odemo na Long Island. U jednu veoma popularnu teretanu, Bay Powerhouse. A bio sam tamo, bio sam tamo, sa Janjom sam išao tamo pre... to je bilo, mislim, pred 2-3 godine smo išli tamo, smo nešto snimali. Ma, odlična teretana. Bev je prilično poznata, koliko sam skapirao. Jeste bivša bodybuilderka i powerlifterka i njen suprug je naš glavni sudija, head judge, u našoj najvećoj federaciji. Uglavnom, tamo uvek možeš nešto i da naučiš i novo da vidiš, mnogo dobrih sprava ima, da pogodiš kvadriceps, imaš 4 sprave, pet sprava, nešto što drugi čak ne prave. Ogromna teretana, ono, baš sam bio, to je, mislim, na 5,000 ili 6,000 square feet mi je rekla da ima. Jest. Samo prostora ravnog, ono, bez napolju što otvore kad dođe lepo vreme, što mi je pokazala isto. A koliko košta teretana tamo? Kako se to plaća? Mjesečno ili plaćaš? Dnevni pas mi platimo kada odemo, na primjer, subotom. Isto tako, ako želiš da ispoziraš glavnom sudiji Stivu, moraš se najaviti, onda on dođe, čovjek, on je od principu gore uvek vidi kad neko dođe i kad mu se najavi, uvek je tamo, kaže on meni sad dan u nedelji. Da. Uglavnom, možeš i tako, možeš samo dnevno da platiš što je najbolje. Uglavnom, nije puno za to što pruža. Da, mislim, ono je stvarno ogromno. Sve likove koje sam vidio tamo su ko od stene odvaljeni. Tačno. Ni jednog nisam vidio da je u neke prosečne veličine. To su svi ogromni. Svi su profesionalci. Ozbiljna teretana. Ja mislim, ovo što vidim po ovim lokalnim teretanama, to je bar ne u tom nivou koji bi ja vidio da su neki profesionalci. A gde, ti imaš svoju teretanu gde radiš? Imam nekoliko lokacija gde radim. Ja uvek menjam. Budem u nekoliko. Budem, na primjer, u Kranču. Budem u ovim manjim, u Planetu, u Blinku. Ideš napred nazad? Pa da. Zavisi ko gde živi. Kad ti je sljedeće takmičenje? Sad sam mislila, znači, ove godine da napravim pauzu. 2020. Imam, doduše, i tešku povredu. Daj, opiši kad si već tu, opiši povredu, pošto meni si opisala prošli put i delo je prilično bolno. Da, znači kad sam uradila jedan skok u gimnastičkoj dvorani, doskok je trebao da bude špaga, meni je malo iskliznula desna noga, pa sam udarila koleno, pa je pukao i meniskus i prednji ukršteni ligament. Svašta nešto. Zvuči bolno. Nisam želela, nisam operisala, na terapije dugo ide. Oporavak će oko 9 mjeseci biti, ali za sada ide ok. A kako vežbaš sad sa povredom? Samo gornji deo tela, za nogu imam taj specifični program, 2 sata izometrija najčešće. Od terapije? Jeste, od terapije. Sjajno. E sad, kad smo već tu kod povreda, pošto si, jel te, rekla da, sad smo pričali malo pre bodybuilderskim povredama, šta doprinosi najviše povredama kod ljudi koji treniraju? Kao recimo amateri, ne pričamo o profesionalcima, znači da bi došao do nekog momenta, ljudi forsiraju. Koje su najčešće povrede se ljudi povređuju do sada? Što si ti videla, jel te, bar do sada na pripremama? Što sam videla ovako, što najčešće muškarcima puca pektoralis. Vidjet ćeš uvek ponedeljkom da je to kao nacionalni dan za grudi. Svi forsiraju grudi ponedeljkom. Znači, ne možeš da nađeš slobodnu spravu i bench press nikako. Najčešće ćeš vidjeti pektoralis da puca. Može da se desi biceps, kvadriceps. Nezagrijan ili prezagrijan. Znači, preopterećenje. Jasno. Jeste, onda isto sam primetila, ljudi izbjegavaju zagrevanje. Da. Zagrevanje bi trebalo da bude bar oko 7 minuta. Pravo pumpanje, to? Jeste, odmah kreću. Da, odmah kreću. Odmah kreću prva radna. Da. Ne može da bude prva radna, bar je druga ili treća. Mora se slika za Instagram, ne može se čekati. Slikanje za Instagram, onda tu izgube dosta vremena. Realno, koliko ti misliš da vremena ljudi izgube u teretani svaki dan slikajući se? Pogledam, na primjer, ispred mene, kada čekam na spravu, 30 minuta provede na spravi ni ne zna, pišući poruke. Da. I kuckanjem. Odgovarajući, jeste. Da. I uglavnom, posle toga kada završi, on nije ni oznojan, odlazi do ogledala i pa jedno 40-50 fotografija da bi stavio jedno na Instagram. Koliko je to u stvari oduzelo vremena ljudima od stvarnog vežbanja i koliko je to postalo samo za slikanje? Mislim, bar dok sam ja trenirao crossfit, ja sam stvarno bio u crossfitu, bio sam zaluđen za time. Ali u jednom momentu mi je stvarno bilo previše svega i bilo mi je muka više od cimanja i od onih burpija. Da, malo mi je dosadilo, ako hoćeš iskreno sve, i malo sam pomenuo, ali crossfit je totalno kaperan druga boljka, baš što sam video od treninga do sada. Crossfiteri kad se povrede, oni se baš povrede. Rame, lakat, najčešće.
Da, to sam bar video se razvaljuju, ovaj, ali on, one vežbe su nenormalne, baš nenormalne. Ovaj, nego reci mi sad da pričam o onoj škakljivoj temi koju jel te svi izbjegavaju, ovaj, o tim steroidima koji su u New Yorku, koliko sam ja bar primetio, više nisu ni tabu. Da, o, nisu to, tako. To se priča ono, najnormalnije, kao da razmenjamo sličice ovaj, Pokemon. Ovaj, drugari, moji spil-pila su ti postali jednu flašu vina. Ovaj, da imaš, ovaj, njih ćemo tagovati posle na videu. Ovaj, oni su gore na peri sajdu. Ovaj, nego da se vratimo na temu sada. Ovaj, steroidi. Dobro. Ovaj, reci mi sad, ovaj, šta se tu dešava, kakva je situacija... Šta ljudi najviše koriste, gde najviše greše, gde bi trebalo da obrate pažnju, ako uopšte neko i planira da se bavi time i da ulaže u to, gde početi, odakle početi, čime se baviti? Primetila sam posljednjih par godina, dogledam Instagram, Facebook, uglavnom socijalne mreže, da neko ko pokuša da se spremi za takmičenje, kreće izuzetno rano sa steroidima. Nisu svi steroidi loši, da se razumemo, to su medikamenti, to su lekovi. To pomaže. Kada steroidi ljudima, to zvuči kao droga. Oni misle kao droga, kao otrov, u stvari nije to droga. Da. To su medikamenti, to su mnogi lekovi koji se koriste u farmaciji. E sad, šta je u stvari loše? Mladi momci, devojke krenu baš rano. Moj savjet već kad su toliko u ljubavi prema bodybuildingu i takmičenjima, da prvo sve naturalno, prvo sve prirodno, znači prođu svoj maksimum, daju u prvih 4, 5, 6 godina, e onda posle da i onih čuvenih 40% poguraju. A je li ima neka granica do koje bi trebalo, mislim, po godinama, do koje bi trebalo da guraju tim prirodnik, gde ti misliš da bi trebalo da prebace? E sad zavisi. Neko krene da se takmiči sa 18, neko sa 22, a neko krene prvi put sa 30 godina. Da. Taj ko krene prvi put sa 30, to uopšte ne zvuči loše. Ne znam, ne bih volio, ne. Preskočio sam taj moment. Ovaj, možda te nagovorim do kraja emisije. A reci mi za takmičenja, ovaj, što se tiče steroida, koliko je to zabranjeno, kako je rigorozno, testovi kad se rade, kako to funkcioniše? Kontrole postoje, naravno, na nacionalnom nivou, na evropskom također. Izvukla sam jedna godina kuglicu 2010. i bila sam čista. Uglavnom, ovaj, kada se uđe u profesionalne vode, zvanično ne postoji u Americi. Kontrola, kao ni u NBA-u. Pa kako ih kontroliš onda ako ne postoji? Pa nema. Ne kontrolišu ih? Ne kontrolišu. Pa kako, čekaj, ne postoji neka regulativa da ti znaš da li je ovaj forcer ili ne? Imamo i natural competitions. Svakog septembra u Torontu imamo nacionalna gde postoje kompletne kontrole. Niko ništa ne sme da uzme, bar u posljednje dve godine. Tako to, da postoje takmičenja... Testirujete pre i posle ili samo... Pre... Za vreme. Za vreme takmičenja. Za vreme takmičenja. Aha, znači tebi kao između nekih vežbi, kapirni zvuku, šta je, urinokultura? Urinokultura. Da, a kosa ništa? Ništa. Da, evo je zanimljivo. Nisam nikad razmišljao baš o tome ovaj, kako ih testiraju, pošto znam da ih gomila koristi. Ja znam gomilu koji koriste, koji su u fazonu, ne koristim ja nikad, to pipno nisam. Da, neće nikada da priznaju, mada to se vidi. To uopšte nema potrebe da priznaje, to se jednostavno vidi. Ovaj, posebno neko ko ima iskustva, vidim to i kod žena i kod muškaraca, nema tu zaista ovaj, laži. Da. Uglavnom, na nekome da li želi da sačuva to za sebe ili ne, ali ovaj, ima onda... Imaš isto, možeš to da vidiš, imaš genetskih hibrida, znači nevjerovatno neke ljude, koji zaista ne koriste ništa, ali izgledaju fenomenalno. Ja znam mnoge koji koriste, pa tako ne izgledaju. Koliko god se trudili. Da. Znači genetski tu moraš da imaš neke predispozicije. Jeste, ima tu i genetike. Koliko genetike to misliš da ima u svemu tome? Reći će samo 10%. Ima tu malo više. Kako ti je, znači, po rođenju, znači, tvoja genetika, kako ti je Bog dao, uzak struk, široka ramena ili tako, to može sve da se promeni. Zaista, u nekoliko godina sve može da se promeni, ali ta neka osnova, ta baza ostaje. To je genetika. A koliko je teško nabaviti steroide u Njujorku? Lako je. Stignuti i na kućnu adresu. A, ozbiljno? Da. Čekaj, ali kapir ne prodaju iz Njujorka, prodaju iz neke druge države. Iz druge države, underground prodaje. Naruči se online, u kešu se plaća, ne može preko kartice ništa i na kućnu adresu stigne. Sjajno. I koliko ti otprilike treba ako bi trebala se spremiš da uzimaš steroidi? To je skoro koliko koštaju, što ja nemam predstavu o cenama. Pa, 3 do 4 puta više nego u Evropi. Ozbiljno? Jest.
Tako da treba par hiljada izdvojiti. Da. Mesečno. Mesečno, da. Mesečno. Ozbiljno, ozbiljno posvećivanje tome da bi se, se bavio. Ne, ne znam uopšte kojim bi se drugim sportom bavio toliko da, da uložeš toliko u sebe i toliko para. Ima, ima tenis izuzetno skup. Dobar tenis. Golf. Ovo je nego da se vratimo, jel tam takmičenje. IFBB Pro. Ispričaj mi, molim te, tvoje iskustvo o cijelom takmičenju, pošto znam da si upoznala Arnolda. Ovo, i kakav je osjećaj upoznati nekog koga si gledala kad si bila malo u filmovima? Da, malo u filmovima i baš negde mi je možda iz detinjstva ostala ta slika kad je jedna Monika Brandt pobedila na Arnoldu i to je neka moja želja uvek bila. I onda se desi. Posle 5 godina pauze odlučila sam da se spremim. Meni za spremanje treba obično 16 nedelja, 4 meseca, ali 18 nedeljno treninga. Koje radiš? Koje radim. Da. Mojih 18 nedeljno treninga. To je full time posao, bukvalno od onih. Full kad počinješ ujutro da radiš? Zavisi, pre korone 6 ujutru, uveliko 6.30. Da. Ovaj, sad, zbog korone i te cijele situacije, pandemije, malo kasnije. E sad, posle 5 godina pauze, tu sam se spremila za 16 nedelja, to se sećam. Ovaj, htela sam baš na američki. Američki, to vam je najveće amatersko prvenstvo na svetu. Te godine nazovu za bodybuilding svetsko prvenstvo, 2018. I izašla sam, u principu, sve su Amerikanke, možda nas 2-3 smo bile Evropljanke. Ovaj, ja sam se oduševila suđenjem, jer nije ni po babi, ni po stričevima. Ovaj, e, to je nešto što me uvek oduševi na, na, u ovoj federaciji, najvećoj na svetu, i korektno suđenje. Oni bi uništili federaciju, uništili i nas kao takmičare da stalno nešto se radi iza leđa. Znači, nema muljenja pretarano tamo? Nema. Ako ima muljenja, bit će 4., 5., 6., 7., ali kod 1., 2., 3. je sve jasno. Da. Ušte ništa ne dolazi. Mora da se zna razlika između mesta. I onda, ovaj... I tu mi se desi isto povreda, 10 minuta pre početka koreografije mi je poklahilo atetilom. imam peh sa povredama u poslednjem momentu. Ne znam baš pred nastup. Zašto. Baš pred nastup imam. Ili, na primjer, 10 dana sada kad se koleno, kad je puklo. Isto je bilo 10 dana pre takmičenja. Uvek nešto pre takmičenja se desi, ali ako tako treba, eto, neka bude tako. Naravno, učenje sljedeći put pre takmičenja sedneš u stolicu, ne pomeraš se. Ne pomeram se. Da. I ništa, onda pazim i kako prelazim ulicu i sve. Ovaj, e, tada sam, znači, pobedila jednoglasnom odlukom sudija. E, onda je došao i Arnold Schwarzenegger. Mislio da sam iz Južne Amerike, jer ako nisam... Iz Južne Amerike. Ja sam Evropljanka, rekao, kao i vi. Država skoro pored Austrije. Da. On se nasmejao, ovaj, čestitao, pitao me koliko dugo sam čekala na ovo. Rekla sam 15 godina. Kaže ti još jednom glasnije da vas svi čuju. 15 godina. Znači, da, jako dugo. Jako dugo, ali bilo i 5 godina pauze. I, ovaj, i posle toga tada ti postaješ profesionalac. I u profesionalnim vodama su sve zverke. Svi izgledaju jako dobro kao ti. Znači, ne možete sad da ti misliš da si najbolji. Da. Sad su sve iste kao ti. Sad su to i specijalne kategorije. I onda se gledaju nijanse, da li je bolja koreografija, da li se bolje izgleda, da li si preterao. Ja preteram u izgledu, priznajem. Ja ne znam da stanem. Ovaj, sad za posljednje takmičenje sam morala da kažem ili ću menjati kategoriju ili mi samo ljudi recite stani. Da. Preteram. Preteram u... definiciji, u dubini. Čekaj, ti imaš nekog sa kim ti treniraš kad se ti spremaš za takmičenje? Imam nekog ko smisli za mene koreografiju, ko radi sa mnom gimnastiku. Sad posljednji put sam gimnastiku radila u klubu Pobednik u Beogradu. Uglavnom, ovaj, imam što se tiče tog dela. Što se tiče dela ishrane, znači nutricionizma, suplemenata, dijeta, teretane, isključivo ja sama godinama. I onda tu nekada, šta ja znam, i kad se takmičenje približi, mi se ne sviđamo nama, mi uvek tražimo greške. I mora to je nešto što mi smeta. Jest. Ja sam uništila sebi svoj sport zbog grešaka, jer ja uvek vidim greške, a nisu to greške baš tako vidljive. Misliš, vidljive su tebi, ne drugima? Samo meni vidljive, da. I sudijama posle. Ovaj, čak ni sudije neće primijetiti sve to u one 2 minute pozinga kao mi. Mi smo najgori kritičari sami sebi. I onda zato volim da odem na tuđe takmičenje, ja tad uživam.
Ovaj, da vidiš kako drugi rade. Da, da vidim kako drugi rade, kako se drugi raduju. Kako se drugi raduju i kad su i treće mesto i peto mesto. Uh-huh. Pošto mi ne radujemo se ni kad smo drugo mesto i kad smo u tebi finale. Tebi je samo prvo mesto interesantno. Da, da, tad mi odemo u sasvim neku drugu sferu i to nije dobro. Uh-huh. I onda ja volim da vidim ovaj, kako se ljudi trude i uživaju posle za svoj trud i za sve to. To je ta lepota neka i sporta. A ta motivacija kad kažeš, to mi je baš interesantno, kad kažeš to drugo i treće mjesto ovaj, je totalno kao nebitno, samo prvo je bitno. Kako izgleda, pošto ja kapiram da gomera njih upadnu u depresiju kada izgube mjesece i godine vežbanja da dođu na treće, četvrto mjesto, kako se izvučeš iz te depresije da dođeš ponovo u neki mentalni sklop da misliš da možeš ponovo da nastaviš, da je vreme da kreneš dalje? E sad ja sam ja sam jako mentalno jaka. Jako, jaka. I kada i izgubim, i kad se povredim, ja i povređena i spuknutim kolenom, ja izađem na binu. Ja znam da ja ne mogu da uradim 2 minute koreografiju. Nisam luda. Znam da ne mogu. To je puklo koleno, ali će ja ipak otići. Ovaj, i nekako ispoštujem sve do kraja. I znam bar da će biti dobre fotografije. Eto, ti si fotograf. Da, to jeste. Znam sigurno da će biti dobre fotografije, ali ja neću biti tako dobra. Ovaj, kao što bi trebalo zbog povreda. I nebitno je da li, meni je na primjer sada kad sam profesionalac bitno da uđem u finale. Eto, to je top 6 najboljih. Ovaj, kada sam amater bila, uvek mi je bilo važno da pobedim. Ne znam, možda zato što sam bila mlađa. Sad kad sam ispunila svoj san, kad sam se smirila, Koliko titula imaš sada? Mnogo. 5 državnih, 3 balkanske. Meni 3 puta himna puštena. Htio sam da napravim komentar nešto politički, ali ću preskočiti. Ne može, politika ne može. To je jedino o čemu danas nećemo pričati. I koliko ovih imaš Arno Klasika? Arno Klasik je jedan jedini i pobjeda. Jedan i pobjeda, posle toga kao profesionalac imam 2 finala, je li tako? Pa da, 3 takmičenja, 2 finala. I koliko ti se mijenja život kad završiš Arnold Classic i osvojiš i napokon ostvariš ono što si htjela 15 godina. E, tad sam se smirila. Tad si mislila da je dosta. Tad sam se smirila i tad sam poželjela samo za svoju dušu da se ponekad spremim, da ne idem svake sezone. Nije dobro ni zbog hormona, ni zbog mnogo čega. Da. I, ovaj, i željela bih isto da se ostvarim kao majka. Tako da, to sam to isto da te pitam, kad si to planirala, kako to funkcioniše uopšte u vašem svetu? Mislim, moraš da imaš neku granicu do koje godine ćeš da forsiraš, jel te, svoj hobi. Jer mislim, okej, hobi postane profesionalni u nekom momentu, ali moraš u nekom momentu da povučeš crtu, da dobiješ dete, da nastaviš dalje. Točno. Što mi je interesantno, ove moje takmičarke, što na primjer pobjede Arnold Classic Olimpiju, one imaju 42, 41, 38 godina, one nisu mlade. Da. I tu zrelost mišića dobiješ kasnije, ne može baš kao mlad. E, one u principu imaju po 2 dece. Imam jednu takmičarku, 6 dece ima. Možda veruješ, 56 godina. Izgleda sada ti fotografiju pokažem, ti ne bi mogao da veruješ. Kako imaš 6 dece, 6 dece i vežbaš u isto vreme za takmičenje? Da. I, i tu oduševaju me tako neke priče kada čujem, jer vidim da one nisu napravile granicu. Napravile su pauzu, deca odrastaju i tako. Kada imaju verovatno 2, 3, 4 godine, one se vrate na binu, ne konstantno, ali naprave dijetu, naprave program, vrate se. Mora da je ozbiljan program njihovog dnevnog života da bi još ti... Sigurno. Sa 6 dece. Dobra organizacija. Kuće, pa ne mogu se organizati za cijel dan. Znam, 6 bonija. Dece. Ma idi. Mislim, Boni nije tu danas trenutno, ali ona se ponaša kao dete, znači ne zahteva pažnju, ona će se šeta, hoće se igra. Pa da. Tako da meni kod odrede, živim se detetom otprilike. Tako da granice nema. Nema granice, znači. Ali pauzu ćemo napraviti, počet ću nešto možda ove godine, sljedeće. Tako sam nešto mislila, taman koleno da se reši, eto. Ali planiraš se vraćaš uopšte u takmičenje, u profesionalne vode ili ostaješ samo tu gdje jesi? Pa ja sam uvek, kad jednom postaneš profesionalac, uvek si profesionalac. Nikada ne mogu da ti oduzmu pro card. Mislim da negde može da se izgubi, koliko znam, u borbama, u UFC-u može da se izgubi status. Ovde ne može. Uglavnom, za moju dušu ću opet da se spremim jednog dana. Tako, kad baš budem želela. Kad ti bude baš donula. Pa da. Da, kao vreme. I vreme, i onako mesto, i sve se poklopi, i posao, obaveze i sve. Za ove koji razmišljaju o tome šta puca u pozdini, to je grejanje. Ima prastaro grejanje sa bojlerom koji puca.
Ovaj. Ja nisam ni primetio. A čujem da puca konstantno iza, ali ne možeš ništa da uradiš po tom pitanju. Ovaj, gde sam stao sad? Za pauze, za takmičenja. Da, za pauze, takmičenja. Yes. Meni je Janja kao primjer, mislim, Kapran da gomara ljudi zna Janju Milutinović. Ona je sad, evo, drugo dete na putu, ali ona i dalje trenira toku trudnoće, ono, stomačina ovolika, ali ona ne pušta. Mislim, njoj svaka čast, naravno. Ovo, ona je totalno posvećena tome. Tako se takvim ljudima stvarno divim. To je ogromna odgovornost za tako nešto. Doduše, njih dvoje su oboje u tome. Da, on je beše, on je išao na takmičenje za NYPD, bodybuilding, tad sam išao sa njim, snimao sam cijel taj događaj, on je pobedio tada na to. On je, to je prvi put da je ikada izašao njen muž na takmičenje, pobedio na prvom takmičenju. Baš lepo. Fenomenalno. Fenomenalno kako izgleda. Ja inače ne gledam i ne volim da gledam bodybuildere, malo mi to previše ponekad bude totalno skladno sve. Znači, kad se obuče u odelu, što god, ne izgleda kao da mu stoji kopilet u sise. Znači, izgleda normalno, mu stoji odelo, ne strče mu ramena na sve strane. To. Ovo, kad pričamo o tome, ti si tela, baš smo pričali o tome, pre tome, o muškarcima u bodybuildingu. Aha. Ovaj, i celom tom, ne znam kako je da objasnim, to svetu. Da. Bodybuildera. Kako to izgleda? Ajde objasni razliku, molim te, ako možeš, između bodybuildinga profesionalnog u Srbiji i bodybuildinga profesionalnog u Americi. Sa muške strane gledišta, pošto radiš i sa muškarcima i sa ženama. Sa muške strane gledišta, kako bi to izgledalo? Ogromna je razlika i zbog sredstava i zbog stila života. Ovdje ipak mi imamo veće mogućnosti šta se može kupiti, šta se može koristiti u toku dijete i svega toga. E sad, kad je profesionalni taj nivo, to je neka druga sfera, druga dimenzija. Mm-hmm. To su znači muškarci koji su isključivo i time se bave 24 sata. Znači, on nije otišao u kancelariju, radi u kancelariji ili tako nešto, kao što bi morali ovi iz Srbije da radi i drugi ima posao i da se takmiči. Da. Imaju jake sponzore. Jake sponzore imaju... To je isto tema koju sam treba dotaknemo, sponzorstva. Sponzorstvo, kada prihvatiš sponzorstvo, moraš malo i da postaneš rob. Znači, mnogo, to je baš što si pričao pre nego što ćemo početi, moraš mnogo da ih reklamiraš, to je sve pod ugovorom. Da ti se svaka reklama na Instagramu svodi na njih. Oni bi trebali da ti obezbede sve avionske karte, hotelski smeštaj, takmičenja, kotizacije i ostalo. I čak neki deo bi trebao da bude i u kešu i ovako, kroz reklame. Uglavnom, kada prihvatiš tako nešto, onda to moraš i da odradiš ljudski. Da. A kad smo kod toga, kod sponzorstva, koliko je teško dobiti sponzorstvo uopšte ovdje? Konkurencija jeste velika, zavisi ko šta želi. Naprimjer, dok sam ovdje sada i kako radim sa mojim ljudima i to, meni je samo jedan klijent kompletno nečije tuđe sponzorstvo. I onda ja ne prihvatam razna sponzorstva, ovi ljudi koji su me pitali do sada, iz razloga što možda neću da odradim sve onako što bi trebala. Nisam baš toliko aktivna na društvenim mrežama koliko bi trebala. Nisam toliko posvećena snimanju. Ti znaš da si mi uradio fotografiju posle 12 godina, jesam ti rekla. Zamislim, posle 12 godina. U sat vremena. Da, u sat vremena, fenomenalno. To ne može da se desi pauza od 12 godina u fotografisanju. Mm. One imaju profesionalno fotografisanje svakog petka, svake subote ili tako nešto. Znači ima redovno? Trebalo bi. Trebalo bi da reklamira proizvode, da radi video snimke, da bude napolju, da se vežba napolju, u teretani. Ja takve stvari još do sada nisam mogla da prihvatim. Da. A koliko bude sve obuhvatan taj ugovor? Mislim, što obuhvata sve od postoja? Si vidjela neki od tih ugovora? Da, vidjela sam. Nije mi se to toliko svidjelo. Mislim, koliko je to stvari vredno odnosno na to što dobija, što ti oni daju? Mislim, da li se isplati stvarno posvetiti toliko vremena? Samo 2-3 kompanije će da isprate čitavu priču. Samo 2-3, a ima ih 200. Mislim, znam, kada otvoriš oni bodybuilding, one časopise, to je milion kompanija. Samo 2-3, ne smem da ih imenujem. Izuzetno popularne prave, možda jedna od najboljih, proteina, kreatina, suplemenata, vitamina, one isprate onoliko koliko potrošiš, toliko je u ugovoru. Da. A sve druge, kompenzacija. E, to je taj detalj što mi se ne sviđa. Jeste. Da, što tebi košta sve. Da. Jasno, naravno. Mislim, to je isto kao meni za fotografiju, znaš, kao ti kompenzuju ovo, pa moj landlord ne prihvata kompenzaciju za kiriju, tako da kad to bude počelo raditi, onda ću početi da prihvatam kompenzaciju. A druga, na primjer, kompanija ti i ugovor napiše i kirija, i studio, i svetla, i oprema. Znači ti možda se pogađaš sa njima za ugovor. Ili da prihvatiš, ili da ne prihvatiš, teško ne promene, bilo što.
A misliš, nisu fleksibilni previše? Pa nisu baš. Da. A mislim, kapirano su u toj poziciji da mogu da budu nefleksibilni. Znam, evo, jedan zvezda. I on je baš zvezda. Superstar u bodybuildingu. Neću da kažem ko je. Uglavnom, ovaj, dobio je 5.000 dolara mesečno. Tražio je 10.000 jer ima više miliona pratilaca. Kompanija koja samo njega kao najveću zvezdu ima, kompletan ugovor raskine i sad on radi za drugu kompaniju za 1.000 dolara. Aha. To su neke stvari sa kojima možeš pasiti. Da, da, to je baš triki, ono, možda izgubiš sve. Jest. Da, evo, mislim, kad pričamo o gubljenju sve, ti si danas, nažalost, izgubila jednog od svojih prijatelja. Nažalost, i to se nadovezuje na temu onih steroida i takmičenja i svega ostalog. Ovaj, tako da vidim da ljudi gube sve i svašta u detonu, sve ili ništa. Pa da. Ne možeš da prekineš. Što se tiče njega, što se kaže, on nije niti je pušio, niti je pio, niti je pio alkohol, niti se drogirao, on je baš jedan onako izuzetno bio pozitivan momak, uvek programe nove stavlja, uvek je, on ti je na primjer prirodan, nije ti on koristio. Uh-huh. Ništa? Nije nikad ništa. Ako je koristio nešto, da li mi je rekao, da li je to bilo pre 10 godina ili tako nešto. Uglavnom, baš je bio pobornik organske ishrane i svega. Baš me iznenadilo da tako posle treninga padne u komu, nikad se nije probudio. Da. A ne postoji neko objašnjenje za još ništa? Pa, za sada što su rekli da je imao izgleda COVID, a da nije znao, pošto je telo jako, nije imao simptome. Da ga nije ni preležao, nego otišao na trening i odmah otišao na srce. Da. 2017. sam ga spremala za jedan show ovde u Americi, pobedio je, eto, bar sam mu ostvarila želju. Da. Loša tema, ali tužna tema. Tužna, Tako da ima loših strana bodybuildinga i tekako, samo što ljudi gledaju samo slike na Instagramu pa imaju predstavu kako je život na Instagramu sjajan i kako svi ti ljudi u stvari uspevaju ovde i rade. Nažalost, Instagram je, koliko ga mi svi onako volimo, gotivimo, on je jedna velika laž. Ogromna laž. Instagram je laž od, eto, ti si, znači, ekspert za fotografiju. Koliko vidiš dnevno Photoshopova? A, užas. To je... Nije meni samo da Photoshopa, meni je što svi počinju da liče jedni na druge. Tačno, znači, ti kada otvoriš jednome profil i onda kad ti da one suggestions dole kada otvoriš njih, oni se sve neko nadovezu jedan na drugi. To sve deluje nekako isto. Ja ne volim taj monoton da se bukvalno preslikane fotke. Kada otvoriš moj Instagram profil, sve fotke su različite. Nemam nikakav kolor u koji pratim, niti one paterne i to, ne bavim se tim. Mislim, niti moj Instagram ima neki following, imam 2.500 followersa, mislim, to smejurija. Ne patim ja od jurenja followersa, nego da se vratimo na bodybuilding i slikanja. Kako funkcionišu slikanja za bodybuilding? Pošto ti si imala nekoliko i sa Milošem si radila x puta do sada. Ili možeš da objasniš sa tvoje strane, kao neko ko trenira i ko se priprema za takmičenje, kako deluje priprema za fotkanje na određeni dan? Šta ti radiš kao kroz dan, to je kapira počneš par dana pred slikanje, si spremaš za slikanje? Jeste, u principu mi takmičari samo produžimo posle takmičenja, recimo prvi dan posle takmičenja ili drugi dan uradimo fotografisanje. Miloš, naš Mr. Big, je izuzetan, on baš razume čitavu tu priču. Mislim da je više od 20 godina u bodybuilding priči i on baš zna kad ko najbolji izgleda i tad se dogovori i odradi sve. Pa kad mi je radio, mi je naslovnu stranu pre 12 godina. Mm-hmm. On i Peđa Vučković. Da. Peđa isto izuzetan. Peđa Extreme. Peđa Extreme. Da, one koji ne znaju kom pričam. Jeste, Peđa Extreme isto izuzetan fotograf. Eto koliko je u Red Bullu, koliko godina. Pa ima dosta. Da. Bar koliko ja znam za njega. Eto, kod njega na profil kad se ode, nađu se fotografije koje se nigde ne mogu naći. A kako se ti spremaš? Što se tiče hrane, vode, određenih tih stvari do samog fotkanja, kako to deluje? Isto kao za takmičenje. Identično? Jeste, malo izbacimo natrijumsko kalijumsko pumpom, izbacimo vodu, pazimo šta jedemo, jeste, isušimo se, treba jedno 72 sata. Da. 72 sata nam treba da se isušimo. I onda lagana hidratacija taj dan krene, pre slikanja,
I malo više hidrata pojedemo čisto zbog energije. Boga mi slikanje oduzme dosta energije. Deluje, to mi je Miloš isto rekao, da se, da se bodybuilderi baš dosta izmore za vreme slikanja. Kao trening. Zbog fleksovanja. Jeste, zbog fleksovanja. Pa zadržavanja u 3, 4 i 5 sekundi, izometrijska snaga, mislim. Da. Ovaj, i ponavljanje fotografija, poza, mesta, uglavnom, ovaj, ni malo lako. Ni malo lako. Ali fotografisanje taj dan je isti kao nekome takmičenje. Da. Koliko ti dugo treba da završiš fotkanje? Koliko vam traje to obično? 2, 3, 4 sata. Zavisno koliko promena imaš, verovatno. Da, i zavisi da li ubacujemo video ili će samo slikanje biti, koliko promena. Koliko misliš da su te fotke generalno bitne za, za ovaj tvoj online presence? Danas jesu. Kada sam se preselila u Ameriku, svi su mi rekli da mora da se napravi Instagram. Ista priča. Ista priča. Da, bez Instagrama ništa. I onda kada sam krenula sa klijentima da radim u početku 1, 2, 3, ja odem na inbox, pa posle moje, kako izbacim fotografiju, nebitno da li je takmičenje ili tako nešto, meni je na, na Instagramu sve vezano za telo, za, za takmičenje, za fitness. Nemam baš slika iz kafane. Da. Ponekad. Nismo česti gosti u kafanama, da. Da ne budili smo u kafani ili u teretani. Ovaj, znam, primetila sam kako izbacim fotografiju da recimo se javi 4, 5, 6 momaka koji bi da treniraju. Ali zaista da treniraju. I onda sam jedno 2017. 18. godine videla da pola mojih klijenata su bili mi u stvari sa, sa Instagrama. Da. Tako da jeste bitan. Zaista je znači, bitan. Znači dobijaš klijente sa Instagrama. Da. Da, da. Da. I ostanu godinama sa mnom. Znači zaista su došli da vežbaju, da, ovaj, da treniraju, ozbiljni momci, vode računa o ishrani, o treningu, ništa ne preskaču nikada. Da ne veruješ, a javili se na Instagramu? Ja nemam to iskustvo, viš, meni Instagram totalno obrnuto. Ja sam preko Instagrama dobio klijente koji nisu znali uglavnom šta hoće, nisu imali neki budžet, tako da sam tu i zapostavio Instagram generalno kao, kao platformu što tiče posla, ovaj, ali vidim da gomila njih stvarno preko Instagrama, naši treniraju i live i prate i plaćaju za live da treniraju sa nekim preko telefona i to. To je sad postalo popularno, Zoom trening za vreme pandemije. Da. I mislim da će i ostati. Bar još jednu godinu dana, da. Dok ne prođe sve. Da, dok ne prođe sve. Mnogi se nikad nisu vratili u teretane. A jo? Nikada. A jo. A su prazne teretane sada? Ne znam kako je situacija. Ha, 25-30% samo. To je to. To je to. Ja. Ovo, a koji bi tvoj bio savjet? Recimo sad, ja sam mladi bodybuilder u Srbiji sa 20 i recimo 1-2 godine. Dobro. I hoću da napravim nešto u životu. Šta ti predlažeš, šta bi ja trebao da uradim? Znači ti si sad jedan mlad bodybuilder, je li tako, 22-23 godine, pri završetku fakulteta, tako to dođe, je li tako, ovaj, da izvučeš maksimum iz sebe što se tiče takmičenja. Ako želiš da se takmičiš, nemoj odmah sve da uzmeš, sve da probaš, sve ide korak po korak, tako je najpametnije. U to vreme, znači nemoj da tražiš sve od roditelja, moj savjet bi ti bio, počeš lagano da radiš sa klijentima. Sa 22, sa 23 godine. Kako nađeš klijente ako, ne, ako nisi još neko i nešto? Nisi, da. Pa vidim ja da dosta ovaj, i ovih što nisu popularni, poznati, boga mi imaju klijente u Beogradu. To sad baš poslednji put kad sam bila, videla sam. Ovaj, na, kažu da su ili živi primer, atraktivno izgledaju devojke, devojke treneri, atraktivno izgledaju, pa onda poznaju preko drugarice, drugarica, ili je jedna smršala 20 kg, pa joj se javljaju, hoću ja da smršam 20 kg. Obično su to ti primeri. Moje to je neko iskustvo, to što to sam baš pričao sa, sa Nikolom pre nego što smo počeli. Da. Deluje mi kao da gomila devojaka ili muškaraca, pričamo o tim ličnim trenerima, sebe naprave da budu kako tebra, tebra, bože, treba. I onda misle samim tim što su sebe napravili kako, da bude kako treba, da mogu i druge da naprave da budu. To je velika greška, to se dešava često. I vidim im kada na bio napišu na Instagramu smršao 50 kg, ja znam da je on odmah postao trener. On smatra da će svi... Ne treba ti FDU. Ništa ne treba. FDU, kako se zove? DIF. DIF, FDU, Bože me sačuvaj. Ti si u dramskim umetnostima, a? Da, ja sam i dalje u drami. Pa često mnogi treneri, ovaj, kad ne bi bili treneri, možda bi bili baš u FDU dobri. Ovaj, uglavnom, onda oni kreću svima da objašnjavaju svoj program, e pa ja sam uradio tako, e pa viš kako je to bilo meni, a u stvari svako telo je priča za sebe. Znači tvoje, moje,
meni treba 16 nedelja da se spremim na najvišem nivou. Ja znam mnoge devojke, moram sad žene da uzimam za primer, ne mogu ni godinu dana da se spreme. Znam neke koje su u dijeti čitave godine, spreme se za 8 nedelja. Sve, telo je diskutabilna priča. A operacije kako uzimaju, pošto jel te, znamo se iz jedne druge priče, totalno ja i ti, dok sam radio u jednoj plastičnoj hirurgiji, koliko su operacije tu u tim pričama za bodybuilding? Koliko ljudi odlaze pod nož zbog svega toga? Zabranjeno je fake ili ti lažne mišiće praviti. Bilo je par slučajeva list da su pravili, bilo je slučajeva da su pravile zadnjicu ili ti guzu, ali to je kažnjavano. Kad je jednom kazni u toj wellness kategoriji, neće više se vraćati na takmičenje. Ili ima zabranu? Ili... Zabranu ima i to se vidi i vidi se da je implant stavljen. Aha. Tako da ne može da bude, da ga sakriješ. Ne može da sakrije i ne ide čist mišić preko gluteusni mišić, da se vidi razlika između gluteusa i hamstringa, zadnje lože. Uglavnom, vidi se kada je nešto fake, kada je lažno. To se vidi, kada ona dobije zabranu, ona se više neće vraćati. Tako da u principu to devojke ne rade. Ono što je najpopularnije, osim lica, koje će uvek valjda biti popularno da se radi, mada u granicama normale to je okej, grudi su najpopularnije. Mislim da i kod mene u kategoriji, ja mislim da možda nas dve, tri nemamo grudi, sve imaju grudi devojke urađene. A i lepše vizualno izgleda. Slažem se, apsolutno. Pogotovo ako si rođena sa nedovoljno iste, da bi dobila figuru, moraš da imaš nešto. I na dijetama ih izgubimo. Pa se posle malo vrate zbog masnoće prirodne, ali izgubimo na dijetama, grudi postaju ravne. Čist mišić. Modeli u kojima nastupate, to jest oni... Bikini, kupači. Koji je proces sa time, nabavljanjem, organizacijom? Praviš samo dizajn ili ti neko dizajnira? Obično imamo ponuđene dizajnere, već izdizajnirano sve, samo treba poručiti i obično te devojke već znaju tvoju veličinu, obime i sve ostalo. Ja naručujem od jedne dame iz Njujorka. Izuzetna je na Upper West Side-u živi i ako nešto ne valja, ja se vratim pa mi malo popravimo. Uglavnom, mnogo su lepi. E sad, pravilo je onako jedne sezone, jedan bikini. A koliko koštaju ti bikini? Koje su cene? Kako se to kreće? Hoćeš da padneš sa stolici ili nećeš? Mislim, pretpostavljam da koštaju, kapiram kao i sve drugo u tom sportu. Nego ne znam koji je tu range cena. Pa radi se sa Swarovski kristalima, Team 3D za kupaće kostime. I najniža cena je 700 evra, znači skoro 800 dolara, je li tako? A idu do 1500 i 1800, 2000. To nosiš jedno na takmičenju? Pa jedna sezona. Znači u sezoni, na primjer, devojka izabere dva ili tri takmičenja, to je mnogo fotografija, to se već mnogo fotografija stavilo i na društvene mreže i sudije već znaju. Sljedeće sezone ona će 99% promijeniti kostim. Da, mora da bude drugi. Da. Malo si uništi zbog boje tela, uljana je boja. Da, da, jasno. Mislim, ima logike da treba da se obnavlja svake godine. A da, sezone. Neko uradi proličnu i jesenju sezonu, obično to su dva različita kostima. A kolike su nagrade uopšte za to? Šta dobiješ ti kao nagradu za takmičenje? Koje tu, kapra dobiješ i kompenzaciju, zavisno od sponzora, ali kapra da ima i neka novčana nagrada koju dobiješ? Manja takmičenja do 5000, veća takmičenja do 75000, pa sad oni podele. To je za prvo mesto ili misliš sve ukupno fond? Podele do 5 mesta. Do 5 mjesta. Aha, jasno. Ok, znači ceo fond 75.000 pa ga podala na ravne delove. Da, da, jasno. Mislim, kada je 75.000 zvuči mnogo, ali opet nije mnogo kad poredeš koliko para treba da uložiš sve to zajedno. Da, ne mogu da setim tačno koliko, na primjer, sad posljednji put je bilo za Arnold. Uglavnom, 75.000 je Olimpija. Arnold bude valjda 25.000, pa drugo mesto 15, pa 10, 5, 3.000, tako podele one čekove. Dobiješ to odmah ili ti daju ono... Odmah dobiješ. Odmah? Odmah, to je okej. Zato što znam da u Americi gomilo mjesta dobiješ, ono ti daju mjesečno, ti odlažu, ti ne daju sve odjednom za te nagrade. To je super, onda bar naplatiš sve što si bila dužna. Pa, što si onako uložila bar za te pripreme. Upravo. Da. A koliko takmičenja godišnje možeš da uradiš, realno? Uvek biram jednu sezonu i da budu slični datumi, da se ne ide puno razmak veliki, da se ne pravi. Ne računam sad koronu. Korona je nešto što je otkazala mnogo takmičenja i nešto što nije normalno zaista bilo, ali pre COVID-a, na primjer, jedna sezona je dobra uraditi, recimo, čitav oktobar i čitav novembar. I to je to.
ili čitav mart i april. Tad su takmičenja? Jeste. Aha. Imaš ti takmičenja cijele godine. Da, da. Ali nije normalno izaći i u martu super spreman, i u aprilu super spreman, i u oktobru super. Obično ljudi izaberu sezonu. A moraš da praviš pauze među njegu? Pa, pauza bi bila najbolje. Ma da, kad forsiraš sebe konstantno da budeš u najboljoj formi, mislim. Da. Uzme to daha na... Uzme daha da posle godinu dana ljudi pred najveće takmičenje kiksnu, ne mogu da pogode formu, ne bude to umorno telo. Pa obično veliki treneri kažu što nisi napravio pauzu, zašto si vezao toliko takmičenja, a on opet mora da radi to i zbog sponzora i zbog svega. Da, jasno, jasno. Neće da se goje, neće da skidaju se sa hormona pa se vraćaju i tako. Veliki pritisak na njih. Pa na njih jeste, pod ugovorom ovi što su jeste. Mora da putuje, radi seminare, najčešće subotom. Tu njoj ode ceo vikend kada ona mora u bikiniju da pokazuje poze, priča o dobrim pozama, o dobrim kostimima, o svemu. To sam baš te pitan, kako zarađuju ovi profesionalni bodybuilderi, osim držanja treninga i sponzorstva? Postoji još neki... A eto tako, na primjer, seminari. Najčešće budu vlasnici sopstvenih teretana, zbog iskustva, zbog svega, zbog imena. Da. I rade razne reklame i tako. Znači, sa svih strana pomalo. Pa da. Znači, u principu, vama socijalne mreže za bodybuilding donose mnogo, mnogo benefita. Pa jeste. Zato često vidiš neke možda tebi nepoznati tako ljude i vidiš milion pratilaca. Da. I tu budeš u čudu. Pa kako? Pa ko je? Da, to jeste istina. Mislim, vidio sam i gomilu. Da. Da ne pričamo o Instagram modelima, pričamo o bodybuilderima. Mislim, svako možda bude Instagram model. To je najmanji problem. Pogotovo sa Photoshopom i aplikacijama telefonu gdje možeš sve da podesiš. Mislim, bar ti to znaš najbolje. I šta sam sve vidio, a što je tako smešno, jer mi njih i uživo znamo. I onda kako postale... izgleda to kad ih vidiš uživo, a znaš slike koje kače? Pitaj ove momke što na apu se upoznaju sa mnogim macama, pa kako uživo izgledaju na prvom sastanku. Ne znam, to mi je nezamislivo taj osjećaj uopšte. Mislim, ti znaš da to nisi ti na slici. Da. Ti si opet to okačio, znajući će te neko da te vidi posle te slike. Da. I ne znam zašto oni to rade, zašto je toliko to zastupljeno. To je jedna velika laž. Najčešće lice menjaju, pa posle lica kompletno telo. Devojke izdužuju mnogo noge. Nikad mi to neće biti jasno zašto toliko duge noge, gde ispadne štikla mnogo velika, cipela velika, tanka noga, pretanka. To nije tako. Da, mislim nije kao da sve devojke visoke. Da. Ispadne da je svaka visoka, da svaka ima duge noge, da svaka ima tanan struk, da svaka ima guzu, a to nije tako. Sve su savršene, da. Sve savršene. A dobro, kapiram da... I sve same. Sve, da, dobro. To je totalno druga tema. Ali sve je to počelo zbog ovih Kardashijana koji su to isforsirali, ceo taj internet styling, gde ti moraš da izgledaš savršeno u svakom mogućem momentu i da ti nemaš nikakve mane i da... Svaki estetski hirurg će ti reći da oni imaju Kardashianove slike u ofisu zato što su im napravili milione. Naravno, mislim, kad sam radio vamo kod ovih, to je... Ono što je mene najviše iznenađivalo je to što ljudi još nemaju svest o realnosti, te devojke stvarno ne izgledaju tako da to što vidi na slici nije normalno. To nije tako. Znači, da one su dolazile sa primjerima slika koje su pokazivale nama, kao ja hoću ovako da izgledam, ali kao, to ne može niko da ti da što ti vidiš, to ne postoji. Ali ne možeš da ih ubediš, one su zacrtale, to je to, i oni to hoće. Mislim, gledao sam ih X koji su se nakazivale sa raznoraznim operacijama. Kako ne? New York je specijalna priča, mislim, što se toga tiče. Ovdje ljudi stvarno, oni u hardcore 100% u sve. Da, ovdje i Miami. Da, Miami je tek. Miami je specijalna priča u Miami. To mi je bio prvi šok kad sam skapirao koliko stvari ljudi je operisano u Miami. A da. Da je to totalna normalna stvar da svi idu na plastične operacije, da od obor, kako se zovu? Jagodica. Jagodica, tim reći na srpskom. Jeste. Jagodice, nos, užavanje, to, da. Muškarci na širenje brade, da. Šta radi još muškarci, viš kad smo već kod toga? Koje operacije radi muškarci ovdje? Misliš na estetske? Da. A šire bradu najčešće. Šire bradu. Da. Kako mi svi bi da budu James Bond, da. A jel? Pa da. Aha. To im daje taj kao seksi look. To često rade jagodice, to sam vidjela, botokse, to je najnormalnije sad za njih postalo. Botoks. Da, to je nešto što... A dobro, botoks je generalno koji sam provalio u Njujorku baš onako normalno. Normalan postav. Niti je skupo, niti bilo šta, kako vidim to svi živi rade, to dolazi onako u paketu, onaj pre-pack. Ima čak i za kuće što ti šalju, ono da sam koristiš, što sam vidio, to drugarica moja probala nešto.
Kako je to ispalo, nemam pojma, neću da pitam. Nema. Ali ne, ja se igli ježim, ovi, generalno. Kapran, kad bude došlo moje vreme za vakcinu, jednog dana to će da bude, nemam da gledam samo to. Kad će doći to vreme za vakcinu? Nemam pojma. Ja ću uzem vakcinu jednog dana kad budem bio siguran da je sve okej. Okay. Dobro, onda je ni nemoj uzeti. Za sada čekam. Trenutno nemam ni potrebu da se vakcinišem. Realno ne idem nigde, ne putujem nigde, niti imam namjeru da putujem. Kad budem rešio i kad budem završio sve, onda ću da se vakcinišem i da putujem. Do tada nemam potrebu uopšte, ne žuri mi se. Jedino ako ne uvedu i između state-ova, Florida neće sigurno. Kako izgleda ljubavni život nekoga ko se bavi bodybuildingom? Ko se bavi bodybuildingom? Tu budu, na primjer, najviše ljudi u zabludi. Devojke me često pitaju, pitaju slačionici isto. Da li se plaše muškarci da ti priđu? Da li muškarci, kaže, ne vole taj look? E sad ima tu nešto jako interesantno, što sam ja primijetila. Ja imam on i off season, kada sam stvarno u pripremama i kada sam van priprema. I sad imam ja te, ja ih zovem životinske slike, moje monster slike, kada, na primjer, sam ja u pripremama i bez šminke i tako, uslikam se i to. Da li možda veruješ da na jednu fotografiju stigne u inbox oko 150 poruka? Ja ti pričam za godišnje Ja ti pričam za fotografiju koja je zastrašujuća. Da. I onda normalno imam ja kada sve to prođe, kada sam okej, kada odem u izlazak, u haljini se uslikam, ne stigne toliko poruka. Da. Ja sam to primijetila i nešto tu, znači, nešto kao tu nešljaka, nešto neštima. Hoću da kažem, nije sve do mišića, do žene je. Znači, to je nešto što uvek kažem svim tim devojkama i to je nešto do stava, to je nešto do tvoje energije i pravi muškarac uvek to prepozna. To jeste, u pravu si apsolutno u Americi. To je ogromna razlika koju sam primijetio među Srbije i Amerike. Ove devojke imaju dosta viška kila i uopšte nemaju problem sa time. I uzet će usku haljinu koja će da štrači sve i ona će se ponašati kao da ona izgleda kao milion dolara. Niko ništa ne može da je kaže. Njihova samouverenost ide kroz plafon. To sam primetio ovdje. I stvarno ponekad umet izgleda stvarno super. Ušte je nebitno da li je ona totalno fit ili nije, ali to kako se ona nosi je apsolutno. To njeno samopouzdanje i ta njena i casual, ta i njena opuštenost, ona je cool. Da. I ti kada s njom pričaš, ona ne razmišlja u celulitu da li ona ima 10 kg viška. To je jednostavno nebitna stvar. Jasno. Ona se fokusira na tebe. I na razgovor sa tobom, ona hoće nešto o tebi da čuje, kad se upoznajete, idete na dejtove i tako to. Dok, na primjer, u Srbiji nije tako, Srbija voli malo momci i devojke površnost. Posle im đavo bude kriv. Da. Oni posle, znači, i kako nisam bolje video i kako nisam bolje gledao i šta ovo i šta ono, posle nemoj ništa. Uglavnom, padaju na izgled. A jel ti prilaze ovdje momci u klubovima i to? Prilaze. Se boje? Pa ne boje se. Ovdje čak više onako prilaze i oni vole nešto što je tako drugačije. I u klubovima misliš više u teretani. Klub. Misliš a čekaj, taj prilaze klub. U teretani? Prilaze. A jel? Kako ti priđu u teretani? To me uvijek zanimalo. Kako ti neko može da priđeš u teretani? Ko je tu kao first line koji možeš da baciš u teretani? Uvek priđu i pitaju. Kako ti dečko izgleda kad ti izgledaš tako? Aha, to je standardna linija. To je standardna linija, valjda da li hoće da čuje, da li dečko tu pored ili negde. Da li ima nekog, da. I da li ima nekog i da li da se ne bruka, jel tako? Da. Onda posle, da li se spremaš za takmičenje, rekao bi da si takmičarka i tako krenu u priču o hrani i svemu, ali jel možemo da izađemo? Uvijek je to na kraju, ali uvijek tako nešto pitaju. Jel misliš da imaju Amerikanci više samopouzdanja za takve stvari od Srba? Imaju. Da. Imaju, a što se tiče Srba, meni će uvek biti Srbi naši najbolji momci, znači to nema, to nema takmičenja, to znaju valjda svi moji prijatelji, ja sam to uvek rekla, nije isto pričati na maternjem jeziku, šta sam pitala neku noć, na kojem jeziku pričam sa devojkom. Maternji jezik je uvek maternji, mi se jednostavno razumemo i pogledom i ne objašnjavamo puno i znamo naše one interne i srpske šale i sve to, to je nešto neprocenjivo. I zato ja nekako sam više vezana za naše i tako to je. Znači, sljedeći budući muž će biti definitivno naš. A naš je čovjek. Imamo jednu normalnu pravoslavnu svadbu. Se puca u vazduhu. Morat ćeš ti najbolji video praviš za svadbu. Svadba bez dvoje mrtvih nije svadba.
Dvoje ili troje? Dobro. To ćeš ti, to ćemo tebe da angažujemo. Ne, ne, za video. Naravno, kada, vidi, kada tvoja svadba bude došla na red, to će biti odvojeno u kalendaru napred, tako da nemoj da se brineš uopšte. Pazi, šta si rekao? Da, čekamo, čekamo taj ljubavni život, vidimo kako će to da se razvije sad u narodnom periodu. Ali bit će, jedva čekam da vidim, spustim sebi ovaj stolicu, ko Vuk Jeremić, čekaj. Može neko iz režije samo dođe ovu stolicu da namesti? Režija, molim vas, hvala. Koja režija, sam sam i režija i produkcija ovdje. Režija i produkcija, tako najbolje. Da, ništa da završimo onda sa nekom porukom za kraj. Šta bi ti predložila svima za budućnost, čime, ako koji će se baviti bodybuildingom, čime da se posvete? Da se posvete. Da budu pametni, da ne preteruju, da je umerenost znači zlatna sredina. Mm-hmm. Da budu uporni, istrajni, da kada krenu na dijetu ne varaju puno, pošto ljudi se trude da krenu na dijetu i da cheatinguju non stop i samo me pitaju u porukama svaka tri dana jel smijem cheating, jel smijem junkie, ne smeš. Da budu korektni prema sebi, da se uvek kontrolišu. Lažeš sam sebe, ne lažeš nikog drugog. Lažeš sam sebe, ne može posle koža da se istanji. Uvijek se na koži vidi da li varaju ili nije. Uglavnom da se zdravstveno uvek provere pre takmičenja, posle takmičenja, da urade jednu onako generalno jedan sistematski pregled. Da budu pametni, to znači. Uglavnom da paze, da ne jurcaju, da ne idu iz godine u godinu i da ne misle samo na takmičenje. Nije sve ni samo u takmičenju, ima tu i jedan privatni život, da ne zapostave porodicu, prijatelje. Partnera, bračnog partnera ili devojku, dečka. Uglavnom, postoji tu i život oko bodybuildinga, zato što ljudi najčešće se malo izgube u čitavom tom svetu, postanu jako narcisoidni. Mm-hmm. Da, primetio sam i to. Jesi primetio? Da, da. To je nešto što ja da prvo primetim. I onda vidiš da li možeš da pričaš ili ne možeš da pričaš sa tom osobom. A koliko misliš da ima tih narcisoidnih stvarno u generalnoj? Kako dosta? Nema. Nije samo u bodybuildingu, primetila sam to dosta i kod gimnastičara, kod atletičara, kod individualnih sportista. Mm-hmm. Znači, ne primaju kritiku tek tako lako? Ne primaju, neće posle 100 godinama da priča ili tako nešto. Na Facebooku videla sam da se svađaju tako godinama. Mada i to treba sve oprostiti. Nijedan nije uradio tolika baš velika leđa da može sve da ponese sa sobom. Istina. Ni Švarci. Nije Švarci. Grudi nije tolike napravio. Da, Roni je izgledao, mislim, on je meni bar ostao u ovog osjećanju kao najveći čovjek kog sam ikada vidio. Dobro si rekao, kad sam pitala baš Steve-a, tog što smo ominjali malo pre iz Powerhouse Gym-a, on je njegov, znači sudija bio sve jedna godina. Kada smo ga pitali ko vas je najviše šokirao u pozitivnom smislu, on je bez da trepne, rekao Roni Coleman. Svake godine je dolazio i šokirao nas, mi nismo nikog drugog vidjeli na bini osim njega. Ja sam njega video uživo jednom u Madison Square Gardenu kad sam snimao neki event. Mislim, ne znam koliko godina sad imamo, ne, sigurno mislim u 50-ima, ja mislim sad 60, jeste. Tako nešto. On je i dalje ogroman. Znaš, vidi se na njemu da je ostario, vidiš da koža mu se osušila, vidiš da je ostario, dobio područnjak, znaš sve. Ali zato ramenac je ogroman, podlaktica moja, ko moja butina, mislim, i dalje. Iako je dva puta stariji od mene, ali dobro šta. Čovjek je posvetio ceo život tome i stvarno fenomenalno izgleda. Baš fenomenalno. Ništa, to je to, Mico. Hvala ti što si bila danas kod mene i što smo pričali o svemu ovome. Ja ti želim i dalje sve najbolje u sljedećem takmičenju i da kad jel ti rešiš ponovo da odeš na takmičenje jednog dana, bit ću tu sliku na te slikam, a uskoro ćemo najbolju svadbu da snimamo. Slutiš mi. Gledam u šolju. Gledaj šolju, gledaj na daljinu, gledaj preko stola, nešto će biti sigurno. Hvala tebi puno što si me pozvao. Ja ti želim uspeh u svim tvojim emisijama i tvom trudu i radu. Drago mi je i što smo se upoznali, to je baš bilo preko Mr. Biga. Ja očekujem da se on lepo vrati. Nadamo se. Pozdravljamo ga puno. Mašemo mu. Ćao. Ništa, Mica, vidimo se onda ja i ti kasnije, a hvala što si bila kod nas. Nema čemu, vidimo se. Ćao.